100.000 pacijenata na lečenju, 2.500 je operisano, više od 7.000 primilo je hemioterapiju, a 1.600 je podvrgnuto radioterapiji. Ovako izgledaju brojke za poslednjih 6 meseci rada Instituta za onkologiju i radiologiju. Tu treba dodati i 34.000 pacijentkinja u sklopu skrininga raka dojke. Rukovodstvo kaže da su bili pod lupom javnosti, ali i da im nije bilo teško da povrate poverenje svojih pacijenata. Nije bilo uopšte teško, jer su svi segmenti instituta, sve klinike na prvenstveno na čelu sa svojim upravnicima i ljudima koji rade u okviru tih službi radili najnormalnije svoj posao. Za pola godine liste čekanja ne postoje ili su smanjene. Primera radi, za operacije malignih tumora dojke pre 6 meseci na listi je bilo 275 pacijentkinja. Danas lista ne postoji. Od postavljanja dijagnoze do hiruškog lečenja protekne najviše nedelju dana, a do započinjanja lečenja hemioterapije 24 dana. Radioterapija se u zavisnosti od grupe pacijenata čeka do 6 nedelja. Na dijagnostičke procedure čeka se do 30 dana, izuzev za CT metodu kod koje je period čekanja 3 meseca. Pedijatrijska onkologija nema čekanja. Nepostojanje liste čekanja smanjile su na minimum i mogućnost pojave korupcije, kaže vršilac dužnosti direktora instituta dr. Zoran Rakočević. Njegov mandat na toj dužnosti ističe početkom marta, a do 18. februara traje konkurs za izbor direktora instituta. Iako se još uvek niko nije prijavio, sadašnje rukovodstvo se nada, uzimajući u obzir predstavljene rezultate, da će se na toj poziciji ponovo naći dr. Rakočević. Ono što je takođe bitno da u vođenju onkologije potrebno je da budu ljudi koji su, da kažem, odrasli u onkologiji. Jer razumeti sistem kao što je ovaj institut za onkologiju je jako komplikovano. Tako da ljudi koji rade u njemu, de facto svako od nas koji sedi ovde je odrast u onkološkom institutu i najbolje razume sistem. Tako da kad ste me pitali na pitanje da li će odlučivati struka ili politika, ja mislim da će struka doneti glavnu odluku. Institut je proteklih godina izgubio ISO standard, članstvo u nizu institucija. Od nekadašnjih 15 do 20 nastavnika fakulteta, sada ih ima tek dvoje ili troje. To su samo neke od ciljeva za budućnost, navode lekari.